Poštovani gledalci YouTube kanala Balkanska Taraba, dobrodošli. Gost na našem kanalu je gospodin Čedomir Kokanović, advokat. Gospodine Kokanoviću, dobar dan, dobrodošli na naš kanal. Dobar dan, dobar dan. Recite nam, molim vas, kakvi su vaši utisci sa suđenja gospodinu Milovanu Brkiću od petka 30. juna? Pa mislim da je to jedan pravni i svaki drugi skandal što se Miši Brkiću dešava. Ne znam više da li da imam neka negativna osjećanja oko tog konkretnog slučaja ili koliko smo mi kao društvo i pravosuđe u našem društvu propali, da čak i to što se tamo dešava i sve što se Miši Brkiću dešava čak previše i ne odstupa od svega ostalog što je skandalozno i neprihvatljivo, neprihvatljivo da se čak i u ovakvoj Srbiji dešava. Ja ne znam zaista zašto oni njega optužuju za bukvalno jednu glupost, za neku malo žustriju izjavu koja je u njegovom stilu. Svi njega znaju da je on takav i novine koje uređuje upravo su svoj imidž izgradila na tome što se oštro uhvataju u koštac sa teškim temama, pa i neka reč tu teža, ako se kaže, je sasvim u tom kontekstu prihvatljiva. Kako su oni njega tamo snimili? Da li on to govorio u kameru? Da li on to usput pričao pa ga je neko tajno snimio? Sve je jednostavno da ne verujete da se to dešava bukvalno kao ono, Kafka i proces, eto. Apsolutno, apsolutno. Sledeće ročište je 11. jula. Da li, da li imate iz iskustva, vas pitam, da li očekujete možda da gospodin Brkić pre tog datuma izađe iz pritvora ili ne daj Bože da i nakon tog datuma ostane u pritvoru? Ja zaista ne znam šta da mislim. Tu sada postoji prilika, ja koliko shvatam njemu, ovih pritvor koji je trenutno određen za koji dan ističe. Da li će oni njemu taj pritvor produžiti? Taj zahtev je, koliko sam ja shvatio od kolega, stavljen da mu se produži, a i njegovi branioci su tražili da se taj pritvor ukine. Šta je smisao tog pritvora? Gde će Miša Brkić da beži? Koje će Miša Brkić delo da ponovi koje nije ni uradio? Ja zaista ne znam, mislim da je ovo sve jedna vrlo lična stvar vrha vlasti protiv njega. I činjenica da se na jednom starcu do te mere sila države obrušila tako brutalno, meni govori da je, da mi bukvalno živimo zadnje neke mesece, ako ne i nedelje, ovog režima koji je potpuno izgubio sve parametre i ne zna više gde je udara. Jednostavno, za takvu stvar biti u pritvoru, njemu je suštinski pritvor kazna. On tu neće biti osuđen, to čak ni u ovakvom pravosuđu nije moguće. Samo je poenta da, eto, da se on muči, da bude tamo, da ne može da bude gde želi da bude i da trpi. To je jedini cilj, da mu se nanese bol. Znači, to je čist sadizam, to čak nije ni neka diktatura. Znači, to je jedna lična stvar, čist sadizam, eto. Recite, molim da podvučem paralelu, s obzirom da je Vučić, namerno kažem Vučić, pustio trojicu kosovskih policajaca, terorista, kako god, a Milovana Brkića drži i dalje u pritvoru. Da li je to gospodin Brkić opasniji od te trojice terorista? Očigledno da njemu jeste opasniji i očigledno da je to neka lična stvar i neka lična osveta. Mislim, da se razumemo, i pritvor za tu trojicu i pritvor za Mišu Brkića i milion drugih pritvora koji se kod nas rutinski i bez ikakvog razmišljanja određuju, to su sve gluposti. Ali kad mi stvarno jedan tako medijski eksponirani slučaj gde se govorilo o nekim teroristima sa specijalnim jedinicama, naoružani, došli da ne znam ovde rade ne znam nija šta, i onda vi njih pustite posle malo nekih tamo šampanjca i kavijara diplomatskog, a ovde ovaj stepen patnje nanosite
čoveku od 67 godina ili koliko on tačno ima, ja to zaista ne mogu da razumem. Tako da, eto, ne znam šta da kažem, osim da se čudim i da se krstim i levom i desnom nogom. Da li ste vi bili 30. juna na prvom ročištu možda? Ja 30. juna nisam bio. Nisam mogao jer sam imao ja neko opet svoje ročište. Malo manje drastičan slučaj nego Miša Brkić. Ali vrlo sam detaljno upoznat sa svim što se tamo dešavalo od više kolega koji su bili tamo i branilaca. I prilično sam svim tim što sam tamo čuo razočaran. Ponašanje tužilaštva je skandalozno. Mi imamo tog Nenada Stefanovića koji ponovo se nalazi u centru neke afere sa zloupotrebom njegovih ovlašćenja. Mi imamo tu neku zamenicu tužioca koja dolazi sa telcerom. Šta će ona da kaže? Ide, priznaje da je na tom ročištu za određivanje pritvora ona čitala sa pelcera, što je spremila za 5 predmeta tog dana, jer ona ne može da se pripremi za svaki pojedinačno. Vrlo je jasno da je ona instrumentalizovana od svog šefa Nenada Stefanovića, da ona tu nema samostalnost, nema samokritičnost i sposobnost sobstvenog promišljanja u tom predmetu i donošenja odluka. Ona je čista marioneta Nenada Stefanovića sa jasnim naređenjem da taj čovek što duže i po svaku cenu sedi u pritvoru i da trpi tu patnju. Ja koliko se sećam, Nenad Stefanović je pre nekoliko godina i sam izjavljivao, dok nije bio na ovoj funkciji na kojoj sada jeste, stvari protiv Brkića. Sad parafraziram, ali u smislu svega ovoga što se sada dešava, da njega treba uhapsiti, kazniti ili već. Na sličan neki način je to svoje nezadovoljstvo zbog njegove novinarske delatnosti izražavao. I evo ga sada Nenad Stefanović u poziciji da upravo radi to što je najavljivao tada i da sprovodi taj svoj monstruozni plan u delu. Da, apsolutno. Zaista jedna vrlo, vrlo, vrlo jeziva situacija. Da li vi poznate Ljiljanu Komnenović, zamjenika tužioca? Ja nju lično ne poznajem. U zadnje vreme sam imao prilike da se upoznam sa njenim prisustvom na društvenim mrežama. Eto, nisam sklon da nešto što ljudi rade pre i posle posla cenim strogo kao što rade kad su na poslu. Jer bi možda neko mogao nešto da kaže, ali dosta se tu može zameriti svemu onome što se tamo može videti. I nekako bi se možda moglo i reći da je njeno postupanje u ovom predmetu prilično očekivano, shodno svemu onome što svi mi možemo da vidimo o njoj, bilo da jesmo, bilo da nismo pravnici. Gospodine Kokanoviću, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.